Danas pravimo hleb sa krompirom. Ako vas zanima kako ja pravim ovaj hleb, možete da ostanete sa mnom do kraja ovog videa. Dobrodošli u moju kuhinju, moje ime je Aleksandra i danas ću da vam pokažem kako da napravite jedan austrijski hleb sa pire krompirom. Ono što će nam biti potrebno za ovaj recept jeste pire krompir, brašno, semenke, ja koristim suncokretove semenke, vi možete suncokretove ili bundevu, znači zavisi što vi želite. Biće nam potrebno mlaka voda, so, kvasac, šećer i susam za posipanje po hlebu. Ono što ćete prvo da uradite, ako nemate pire krompir od prethodnog dana, da ćete prvo da obarite krompir i napravite pire krompir sa u kombinaciji sa puterom i mlekom i posle toga ćete da krenete da pravite kvas. Napravit ćete kvas od kvasca. Ja sam stavila 2,5 kašike kvasca suvog, jednu kašiku kašičicu šećera. Nasipat ćete malo mlake vode. I promešati sve ovo. Možete ovdje u ovu smesu da dodate jednu kašičicu i kašiku brašna i zajedno da pomešate soli. Brašno će pomoći kvasu da pre počne da radi, kao i šećer koji ste stavili pre toga. Ova smesa treba da stoji jedno 10 minuta na toplom da počne da kvasac radi. Kada počne da kvasac radi, nakon toga ćemo početi da mesimo testo. Posle 10 minuta kada je kvasac proradio, možete da ga ubacite u ovu vaglicu u kojoj ćete da mesite testo sa pire krompirom i da ga zajedno izmešate sa naravno pire krompirom i dodat ćete ostatak vode koja vam je ostala. Gledajte da voda bude mlaka, a i također i pire krompir da bi se lakše primio. Ja ću se dodati i vodu. I polako. Izmješajte sve ove sastojke da postane jedna smesa. Ja ću koristiti mikser za mućenje. Vi možete da mutite naravno ručno ili možete vi također da koristite mikser, zavisi kako vi želite. Ovako da izgleda, redko. Ja ću staviti jako malo soli, zato što sam pire krompir solila. Čisto samo malo, oko pola kašičice. Ubacit ću semenke. I počet ću da
ubacujem brašno. Ja uvek koristim kombinaciju speltinog brašna i belog brašna, ali vi također možete da koristite zaista ono što vama odgovara. Počet ću polako da dodajem. Ja sam ovdje izmerila 600 g brašna, pa ću vidjeti koliko će mi biti potrebno, tako da ću sve sastojke koje ću koristiti za ovaj hleb staviti dole u deskripciji i tačne mere. Testo treba da bude mekše, tako da vas to ne zaboli. A ja ću sada početi da ga mesim. Evo, ja sam mesila sa mikserom dok je moglo da se mesi. Sada ću da ga prebacim na radnu površinu. Malo ću da stavim brašna da bi bilo lakše da se umesi. I gledat ću da prebacim sve iz ove vanglice, koliko god bude moglo. I onda ću da mesim ručno dok ne dobije onako jednu glatko testo dok ne postane. Testo jeste meko, ali to ne treba da vas izbunjuje, samo malo stavite da možete da radite s njim. I gledajte da ga mesite ovako. Posle treba da nadolazim. Sad kada ste ga ovako lijepo mesili, možete staviti malo brašna preko njega i da ga ostavite u vaglici da ga dolazi. Možete da je on ovako mekano, ali to je sasvim ok. Pokrijte ga sa krpom čisto i ostavite ga da nadođe u nekom toplom mjestu. Evo ovako, kada vam se testo nadošlo, duplo, onda ćete ga prebaciti na radnu površinu, pobrašnit ćete malo. Ono je mekano testo, tako treba da bude. Samo malo ćete da ga prevadite, ovako preklapanje. Ću da napravite jednu tekmicu. Ovako. I stavit ćete ovu radu na plet i kad ćete da pečete. Evo ovako, sada kada ste stavili ovako da u ovaj pekač u kojem ćete da pečete,
ostavite da ustoji jedno 15 minuta, da malo nadođe, a za to vreme uključite rernu na 200 stepeni da se ugreje. Tamo dok se rerna bude grejala i on će da nadođe, tako da ćete da ga stavite da se peče. Evo ovako, sada kada vam je ovaj hleb ostojao jedno 10-15 minuta, kada je dobio malo na volumenu, uzet ćete da će malo četkicu i običnu vodu i ovako ćete ga premažete sa svih strana. Tako. I onda ćete da stavite malo susama. Ja ću da koristim kombinaciju belog i crnog susama, a vi možete zaista koji hoćete. Ovako pripremljen hleb ide u rernu da se peče između 30 i 40 minuta na temperaturi od 200 stepeni, ali ja ću vam na kraju reći koliko sam ga pekla. Hleb je gotov, pekla sam ga 40 minuta, s time što sam prvih 15 minuta pekla na 200 stepeni, ali posle sam smanjila na 180. Evo hleb ovako izgleda, mnogo je mekan, lepo miriše, dobio lepu bojicu. Semenke su na vrhu. Sad ćemo da isečemo da vidimo kako izgleda iznutra. Nadam se da vam se video svideo, ako vam se svideo možete da lajkujete, da ostavite komentar, da date neku sugestiju, da se pretplatite na moj kanal, da bi videli neke nove recepte koje ću da objavim. U svakom slučaju hvala na gledanju i vidimo se neki sledeći put. Ćao!